Stani. Aj sad to ponovi lepo. Zašto si počela da pričaš o glutenu? Počela sam da pričam o glutenu zato što volim da pričam o temama o kojima niko drugi ne priča. Volim da obrađujem teme o kojima niko drugi ne priča i koje su važne. I volim da pričam o onome što je meni pomoglo da pomogne možda i nekom drugom. Da širim svest o nekim temama koje su važne, a koje nisu dovoljno zastupljene na našim terenima, na našoj teritoriji. A što ste rekli, da si luda? Neozbiljno. Pa ne zanimljamo. Pozitivno. A pozitivno luda? Okej. Znači, pozitivno, čekaj, znači, nije Đoković počeo pričao o glutenu u jednom trenutku, znači da je on izbacio gluten i rekao, krećem ja sada tome, i tad je, po meni, od tada je nastala navala. Svi, jedno niko ne jede gluten, rekao, Bog te, šta sad svi intolerantni, šta se dešava, nije mi jasno. Jeste, on je pričao o toj temi, ali ne na način iz tih nekih medicinskih razloga i direktno povezano sa Hashimotom. Ja sam tome pristupila iz tih nekih okvira direktne povezanosti sa Hashimotom i sa tom necelijakičnom intolerancijom. On je više govorio u globalu o nivou energije, o performansama koje ima bolje nakon izbacivanja glutena, ali ovo je baš bilo usmereno ka zdravstvenom stanju koje može da bude mnogo bolje kada se koriguje ishrana. Ja samo znam da je nastala ta neka navala, ali mogu da reći, znaš ono, kad najeđe taj neki talas, sad, jednom svi imaju taj isti problem, svi imaju nešto vamo, tako, jednom sad svi imaju ADHD, svi imaju depresiju, svi imaju anksioznost. I to je onaj fenomen novih stvari kada pričamo što pozitivnih, tako i negativnih. Čovječe Boži, sad se počeo se pojavljaju samo neka imena te, ne znam, ADHD, te obesite, ne. Kad vidiš neka imena sa tri slova, red flag. Majke mi, red flag. Šta to znači, Bog? Sad sve neke, sve ista stvar. Jedna fascinantna stvar, vezano barem u mojoj neurobiologiji kojom se ja bavim, što jeste da postoji jedan protokol koji ti je rješenje za sve. Za sve, znači, protokol, rješenje za sve životne probleme. Dobro, ne pričamo o financijskim, to je ipak posebna veština, ali generalno za nastanje naše bića. Redovan san, optimalna ishrana, redovno vežbanje, boravak u prirodi, konekcija sa zemljom, konekcija sa suncem, eventualno sa vodom i da imaš kvalitetne ljude oko sebe. Absolutno. I to je sve. Apsolutno. Sad mi možda uđemo u neke razne teme da objašnjamo neurobiologiju ovoga, ne znam, o psihologiji ovoga, vama tamo, ali ovo ti je rješenje za sve. I to je mnogo važno. Ali je mnogo važno i sa druge strane da ljudi shvate koji su to, sa druge strane, negativne stvari koje utiču na to da se oni osjećaju loše. Pa da ih, znajući ove stvari koje si ti nabrojao u vazduhu i neprimjenjivanje istih i biti okružen ljudima koji su negativni pod izgovorom da ne mogu da biraju ljude koji su oko njih, pod izgovorom da nemaju vremena da provode vreme u prirodi, da nemaju vremena da se hrane optimalno, da nemaju vremena da urade bilo šta za sebe, je druga krajnost o kojoj isto bi trebalo da se priča. Ovo što si rekao, da je važno to što, ono što se desi, to, ono što je novo pa svi široko prihvate. Mislim da je tu više stvar toga da osveste zapravo postojanje nečeg što im ometa bolji život, kvalitetniji život ili prepoznavanje. Ljudi vole da definišu stanje u kojem se nalaze. Bar ja to tako vidim. Da kažu, to mi je. I sad neki to pronalaze kao opravdanje i prihvataju ga, imam to i to i zato sam takav i takav ili zato tako i tako živim. A postoji grupa ljudi koja kaže, ok, imam to i to, ne volim da kažem dijagnozu, više volim da kažem stanje koje je promjenljivo. Iz razloga i takvi ljudi to gledaju kao početnu tačku ka promjeni. Sad znam šta mi je, ajde da vidim šta mogu odavde da izvučem, šta mogu drugačije da napravim za sebe i da napravim nešto novo. Definitivno, zato što sada mislim da je, zašto kažem navalo ovih stvari, zato što sad ljudi još, evo što nisu do sada preuzmali odgovornost, sad tek neće preuzmati odgovornost, sad je ovo još dodatan razlog da ostanem ulozi žrtve. A? Meni se javi osoba, kaže imam problem sa ADHD. Ja rekao, ajde molim te definiši mi taj problem, čisto vidim o čemu se radi. Pa znaš, ne mogu se fokusiram. Rekao, dobro.
Pa da vidim čemu se radi. Šta znači nego ga se fokusiram? Pa znaš, nije mi ništa zanimljivo. Čekaj, stani. Biti nefokusiran, ne biti nešto zanimljivo, su da različite stvari. Objasni mi, molim te, sad kopaš, ti vidiš, rekao, izvini, ko ti je rekao da imaš ADHD? O, pa ja sam počela na internetu. Idi bre u pičku, mate, me zajebavaš, ja nemam vremena, gubim na tebe, si normalna, ono. Znaš, Duki se zajeba, Duki se smije, ja sam ranije tebi nisam možda ovo pokazao. Ja sam ponekad, ono, bukvalno uzmem poruke, glašam ljudima, glasam poruke, ono, bukvalno rečem, ja ti mene zajebavaš. No, idi neko drugo zajebaj, jedi gol, ono, bukvalno pošaljem tako neke stvari. I zato što, pogotovo, ne radimo o ljudima koji mi se tek jave, vrlo bitna stvar, sad ljudi neko, neće neko shvati pogrešno, već ljudima koji mi se javili 10 puta već. Evo, pre neki dan mi stigla poruka, preključno mi stigla poruka od jedne osobe s kojom se već imao istoje dopisivanja, koja bi radio s obima 1-1, pa ne može, rekao sam trenaj, ne mogu radio s obima 1-1, zato što imaš neke gluposti, ne preuzmeš odgovornost, vamo tamo. I sada, i odjednom sam se, na, šta sam, pored, što bila, sada sam postala i depresivna. Ali čekaj, okej okay je to ako zvano, to, mislim, klinička depresija je jako zajebana stvar. Ja sam bio blizu kliničke depresije, pa znam. Ali sve ove današnje zajebancije koje nisu ni postojale reče, mislim, ljudi samo žele da se odreku odgovornosti. Imaš li takav utjecaj? Utisak, mislim, stvarno je ono užas. Prepoznaj tako isto i sa ishranom, ono, u tvojoj oblasti. Daj, sad ne znam, ti imaš milion predloga, milion savjeta, milion recepta, ne znam kako ti baš predaš svoje radionice kad sve svakako džabe, a nema veze. Ali ozbiljno, ono... Hoće ljudi da me upozni. Da, nekaj si ti malo sa Marijom onako uživo, znaš, pošto znala mi je sve džabe svakako na Instagramu, ali daj malo uživo da se upozna. Ne čitaju ljudi. Ne čitaju. Bez obzira na to što je mnogo 700 i više postova i retko koji ponovljeni post je na mojoj stranici, uvijek su nove teme, većinom su nove teme, ljudi nemaju strpljenja, nemaju fokus da čitaju, odnosno da se vrate, nemaju strpljenje da se vrate, da prelistaju i da izdvoje vreme. Neki nemaju strpljenje, neki nemaju vremena. Neki prepoznaju, neke žene prepoznaju kvalitet, ali nemaju vremena da same prelistavaju i da traže po Instagramu šta je za njih konkretno bitno. Kad dođu kod mene na radionice i kad radimo, ja iz nekoliko pitanja, iz nekoliko ključnih stavki koje kažu, mogu da im dam konkretan predlog i time štede vreme prvenstveno. Što im ja odmah u toku rada dam konkretno primenljive stvari konkretno za njih u odnosu na to kojim se poslom bave, kakva im je fizička aktivnost, gde rade, gde žive. Dakle, sve te informacije sakupim na jedno mesto i svakoj ženi, iako radimo grupno, se posvetim zasebno. A ovo što kažeš da ljudi to nalaze kao opravdanje, velika grupa ljudi svoja stanja pronalaze kao opravdanja, ali opet kažem, postoji i deo ljudi koji preuzme odgovornost, pa od tog stanja onda gradi. Daću sebi primjer, daću svoj primjer, ne da bih bilo kog opravdala, ali kod mene je bila takva situacija. Malo pre dok smo snimali ovaj kurs, baš sam pričala o tome da ja 8 godina nisam znala šta se meni dešava. Ja sam mislila da sam lenja, da sam izgubila fokus, da imam te neke probleme koje su do mene, unutrašnji problemi, zbog kojih sam kritikovala sebe. Jer gubim pamćenje, mnogo mi se spava, spavam po 11 sati, 12 sati. Nemam elana da učim, ponavljam jednu stranu 10 puta. Izađem na ispit i ako sam mislila da sam sve spremila, meni crna rupa u glavi. Znači ništa ne znam i ako sam znala, što mi je još više nabijalo stres. I onog momenta kada sam shvatila i čitala da gluten, osoba koja ima ili celijakiju ili neceljakičnu intoleranciju na gluten, može da ima takve simptome koji deluju potpuno kao da su iz glave, a zapravo su iz creva. I kada se kod mene počela da se dešava ta promjena već nakon mjesec, dva od izbacivanja glutena, ja sam shvatila da nije zapravo do mene, do moje glave, već je zapravo sam koristila i unosila nešto što mi je konstantno remetilo metabolizam i to su bili signali koje je moje telo davalo. I meni to nije bio izgovor kao, sad ja sam intolerantna na gluten i to je to, ja ne mogu ništa da uradim povodom toga, nego je to bila kapisla koja me je pokrenula da upravo uradim suprotno i da poboljšam kvalitet svog stanja. Mm-hmm. Da se vratim, da budem
da se posvetim i tim svojim nekim hobijima i pisanju i pričanju i da imam energiju i da mogu da radim ono što volim. Taj crevni mikrobiom je zaista fascinantna nauka, posebno za sebe. Ja lično, bote, kad ću krenem da i to istražujem sada, znači, pored svih stvari, znači, nemam vremena, majke mi, znači, ja, sve ono što želiš. Ali znam dosta dobrih naučnika, čak i sa naših prostora koji se bave time. I recimo, ali ono što znam jeste što ljudi, recimo, nekako da shvate da, na primjer, mi smo radili edukaciju, da sam ja objasnio nauku, zapravo pravu ulogu ljudskog srca. Da sam rekao da srce ima svoj samostalni nervni sistem i mozak u srcu, ima svoj mozak. Naša creva imaju svoj mozak. I ima, to je ta konekcija između mozga, srca i creva, faktički, znači mozak, srce, telo bi nazvali u ovom slučaju, gdje postoji ta konekcija između sva tri centra, energetska priča, znači nervna centra koji komuniciraju konstantno, da ponekad mi mislimo da je problem u glavi, problem je u telu, tako, ponekad u našem duhu, i tako neke stvari ima, i ljudi nisu svjesni na koliko mi nivoa funkcionišemo. Sad, naravno, nismo nekada to nije bilo ni potrebno da znamo. Mm-hmm. Sve to kome živimo apsolutno zahtjeva te neke informacije, bismo znali kakve odluke da donesemo. I to je meni jako fascinantno. Ja zapravo vjerujem u to jer znam i sam. Ne moram ja da ulazim u nauku crevnog mikrobioma da znam koja mi je hrana prija, koja ne prija, znam koja se osjećam dobra. Jedna hrana koja je meni, ja sam to testirao bukvalno, kad kažem testirao sam anegdotski, znači sam probao hranu da vidim kako mi odgovara na organizam. 2014. godine kad sam se preselio u Kanadu, iz nekog razloga rekao da jedem malo više dimljenog lososa. Kad god sam uzeo dimljeni losos, ja sam imao nevjerovatnu snagu i energiju. Sad znam zbog omega 3 masne kiseline, znam određene stvari, ali ja rekao, da li je moguće da ovako se osjećam? Batalim ga par dana, nije to, ne znam, sad ja kao pala mi energija, nego osjećam razliku kad uzmem, kad jedem, konzumiram losos, pa ne konzumiram. Recimo, losos je bukvalno već godinama sastavni dio moje ishrane, da jedem minimum 3-4 puta sedmično. Sad sam počeo jedan dimljenu pastom koja mi više prija ukus, a imena, mislim, oni nisu nema sponzor, ali zaista jedna, zaboravio sam čak ime kompanije, iz Banja Luke su kompanija, ne znam, nemam nikakve afilijete, pa mi njima ne nikakve koriste, ovo kažem, ali imaju jako kvalitetnu hranu, volio bi se na kraju povežen s njima, pa koristim 3-4 puta nedeljno minimum, i energija mi na vrhuncu. Znaš, stvarno osjećam ta neka hrana, mislim, hrana jeste gorivo, nije jedina vrsta goriva, ali jedna od onih najvažnijih. I mi moramo voditi računa. Sad ne moramo uopšte kaži da ulazimo ni u nauku, ni... Dobro, tvoja oblast je specifična. Vrlo specifična, to što je ipak jedan problem koji zahtjeva neko rješenje koji zaista pomaže na ovaj način. Kaže, generalno ljudi mogu samo da rade... Kako se zove... Ja sam to čuo, ja imam knjigu, zove se Power vs. Force. Zaboravio sam naučnika tog ime koji je pisao kako doneš koja ti hrana prija, koja ne prija. I bukvalno staviš hranu kraj srca i bukvalno staviš desnu ruku i ono, bukvalno možeš pomoć desne ruke, sad neko dođe sa dva prsta, ti svom snagom gurne dole, i ako ti uspe gurnuti, znači reaguje telo, ako ti uspe lako gurnuti, znači ta hrana nije za tebe. Mm-hmm. Ako ne, onda jeste. Mm-hmm. Ali to važi isto za laži, za misli. Znači, recimo, ako ti kažeš svoje ime koje nije, tebe to slabi. Znači, fascinantne stvari. Ja sam jednom truku rekao, da li sam da probam ti, ja vidim koja mi je hrana prija, koja ne prija. Jesi probao? Na sreću, skoro sve mi prija. Redko, recimo, znam da mi pasulj, kao pasulj me naduje, ali ga volim, bo neću da ga sudrije, prebranac, ne pada mi na pamet. Još kad njena majka napravi prebranac, pa da, tavče, gravče, makedonski, ne pada mi na pamet. Izdržat ću taj dan. Neka puknu treba. Mislim, pukni još nešto drugo, ali nema veze. Puknu i komši. Nećemo sad reći da se puca, ali puca. Ali puca. Ali puca. Uglavnom, to sam htio da kažem, da stvarno naš, ali barem znam šta smeta, šta ne smeta. Bože. Puca. Zato moj zabrinje da jede pasulj ekskurzija. Sreća, nema više ekskurzija. Možda na ovim našim putovanjima s tobom, čak nismo ni jeli, nema veze. U svakom slučaju, da se vratim. Pored ovoga što maki radiš, inače, ti generalno ulažiš jako puno lični razvoj i voliš sve te stvari. Šta generalno misliš o industriji ličnog razvoja na našim prostorima? Onako, tvoje neko mišljenje. O razvoju svesti ili industrije? No, pričamo o industriji generalno vezano za ljude koji se bave ovim poslom.
Šta smo, da li ima previše ljudi, da li je legitimno, da li nije. Čisto ako me zanima. Mislim da ima dosta kvalitetnih ljudi koji se ne izražavaju dovoljno. I mislim da ima možda onih manje kvalitetnih koji se izražavaju, koji odnosno znaju, koji su bučni. I tu treba napraviti balans, odnosno za to sam da se da što više prostora i da se nauče ovi kvalitetni ljudi koji zaista imaju šta da daju i čemu da nauče narod i one koji žele da čuju, da se njima da prostor i da im se nekako omogući i da se izraze i da budu predstavljeni, da ih ljudi upamte i vide. Što se tiče ljudi koji su glasni, prosto na to ne možemo da utičemo, ali možemo da radimo na tome da edukujemo sam narod, da bira na koji način će da prima informacije i od kojih ljudi će da prime informacije. Ali kako određuješ ko je kvalitetan, ko nije po tebi? Na osnovu iskustava drugih ljudi. Ja sam taj tip koji analizira, odnosno pitam, ispitujem i druge ljude i svoj osjećaj pratim i ne komentarišem ljude dok ne uđem u konverzaciju sa njima. Bez obzira na to da li postoje neke preporuke ili ne postoje preporuke, ja mogu da govorim samo iz ličnog iskustva drugim ljudima. Dakle, ako sam čula da je neko kvalitetan terapeut, koč, NLP trener, energetski terapeut, šta god da je u pitanju, ne govorim i ne prenosim informacije sve dok ja lično ne stupim u kontakt i nemam iskustva sa tom osobom. Za tebe mogu da kažem da si super. I govorim svima. Pohvali me još malo. Pohvali me. Odličan je čovjek. Znači, neverovatan je čovjek. Ima toliko znanja i energije i otključao je neke delove mozga za koje nismo znali. Što sam također i bučan. I bučan. E, to je dobitna kombinacija. To je dobitna. Čak ni hakovanje Instagram profila ne može da te spreči da odmah nastaviš dalje. Nema šanse. Ali vidiš šta je fora. Dobro, zanimljivo je to što si to spomenula, da su bučni i tako dalje. Ja zapravo učim mnogi ljude kako da budu bučni. Upravo to i kažem. Znači, ti ljudi koji su kvalitetni, mislim, treba da se nauče da budu bučni i da se njihov glas čuje. To je bila moja poenta. No, ja zaista, zaista verujem da ljudi moraju da nauče te osnovne javno izlaganje. I ja imam moje divne prijateljice, zapravo jedna, dobro, mi snimamo ovo napred danas, kad gledate, nije ni bitno, jedna danas baš jedna moja divna prijateljica dolazi da snima, koja se bavi javnim nastupom, sutra dolazi druga. Super. Če imamo dvoje njih i potrebno je zato što, recimo, taj javni nastup je jako bitan, da se izražiš, da se ispreci, znaš, da... Način na koji ćeš da se predstaviš i da te ljudi čuju i primeti. Tako je. Ja sam bio na edukaciji Les Browna kad je on rekao, onoga trenutka kada otvoriš svoja usta, ti govori svetu ko si ti. Apsolutno. I vrlo često meni ljudi kažu, pa zovem, kao, volio bi da tako mogu da se izrazim, ali opet da budem kredi, ja kažem, ali ako ti misliš da to tek tako došlo, druže moje, polako, godinama, znaš ti, ja pogledam video 10 puta, ja i dan danas gledam svaki svoj reel da vidim da li sam možda nešto bolje reći ili uraditi. Aleksandra kaže meni, moja osoba kaže, ti si nenormalan, kaže, ti si toliko želiš, ali ne u smislu da sam ja, nisam ja perfekcionista, nego samo želim da napredujem. Recimo, video koji smo snimali, ne znam, razne edukacije, radionice koje Duki snimao za mene, ja svako njih pregledam. Svaki svoj video pregledam da znam sljedeći put što može bolje da bude. Apsolutno. Podcaste također svoje gledam, jer jednostavno to je samo deo nekog... Pa, mislim, radim to da bih vidio što može bolje sljedeći put da bude. U ovom mogu baš da se pronađem, baš i ja to radim. Ja sam osoba koja je generalno, privatno, jako povučena i tiha. A sa druge strane, moja želja da doprem do što više ljudi bila prioritet, pa sam tako naučila i kako da se bolje izrazim, i kako da bolje snimam, i kako da kvalitetnije snimam, i kako da moji reelsevi i postovi budu pregledani mnogo puta. I to što ti kažeš, svaki svoj video pogledam još 10 puta, to radim i ja. I to predlažem svima, da iz tog svog izvučeš maksimum, da vidiš
Da ljudi vide šta je to što je jako dobro u onim stvarima što su uradili, da to učine još boljim i da vide one stvari koje nisu dobro uradili i da to poboljšaju, da bude još bolji. Mm. I da gledaju primere drugih koji dobro rade te stvari i da ne da kopiraju to nikako. Da kopiraju jer se to oseti. Prepoznam jedan u milion ako osetim tuđi tonalitet, ako osetim tuđu rečenicu, ako čujem. Dakle, to prekopiranje te odmah spušta 10 nivoa niže od onog u kome si sad. Ali pronaženje tog svog nekog ličnog glasa uz praćenje tih nekih formi koje važe na društvenim mrežama, je dobitna kombinacija da te ljudi čuju i da budeš glasan. Ne grlat, već glasan da odjekne i da te čuje veliki broj ljudi i oni ljudi kojima si potreban. I to što češće raditi? I što češće. Što češće. Da. Kvalitet ispred kvantiteta, ali opet da ne bude jedna objava mesečno ili jedna objava nedeljno. Da, znaš šta je fazon? Ja sam studirao svoj profil, stari profil, da vidim šta me dovelo do to neko nazovi uspeha. I tačno znam šta mogu sad da uradim, koje video da snimim i šta će doneti rezultate. Esenciju. Ali, poenta je što ti video koji meni ljudi generalno traže, ja ne želim da radim. Ali evo zašto. Znači, ti kažeš slušaj publiku. Ma slušaj malo morgen publiku, neće slušati publiku. Ne znam publika šta ti. Publika ne zna šta je. Znači, okej, okay, slušati publiku za oblasti kojim se ja bavim da im dam odgovore, to je jedna stvar. Ali zašto evo kažem? Kao neko ko se bavi neurobiologijom, fascinantno je koliko poruka, pogotovo u zadnje vrijeme, dobijam za partnerstvo, roditeljstvo i ljubav. Mm-hmm. Jer ljudi, vi stvarno, kakav se, ja nisam ljubavni coach uopće, svi normalni bogte. Ja objavim 1-2 posta iza jebancije da vidim kako što ide i to postane viralno i to nastane. I onda mi se to ne sviđa. Zašto? Zato što onda mi dođe ljudi na profil koji nemaju veze s onim čime se ja bavim. Mm-hmm. Da sam rekao, Lučo, na šta, ja ću izbaciti ono što ja želim. Mm-hmm. I ja objavim video koji je brutalan, bukvalno dam ti najmoćniji protokol koji postoji, čak u minut objašnjen, uh-huh. ima 10.000 pregleda. Objavim o tome zašto partneri danas češće vare nego ikada pre, da je razvoj neurohemijski 1.000.000 pregleda. Toliko ima? Pa, imao je na starom profilu, znam, imao je 970.000 pregleda. Ono, fazno, taj profil mi donio tipa par hiljada ljudi, uh-huh. ja ono, uh-huh. zajebao se što sam to radio. Ali ponekad tako volim da istestiram, da vidim šta ide. I onda sam rekao, na šta, autentično je ovo što ja radim i to kome treba, taj će da vidi. Tako. Na kraju krajeva, broj ljudi ne znači ništa. Ja sam baš Dukiju pričao, rekao, Duki, često da te kažem, rekao, tebi bilo kome. Ja sam sa 5.000 pretplataca pravio par hiljada eura biznis. Apsolutno. Sa 25.000 sam pravio 500 eura više nego sa 5. Mm-hmm. Znači, uopšte nije proporcionalno, jer to je bukno zbog tih nekih viralnih postova. I sada kad je to buknuo, ja sam rekao, Aleksandre, pribavi, ovi ljudi će se tek konvertovati za godinu dana, dok oni mene upoznaju, vide. Ovi, Bog te, ovi prvi 10.000 ljudi, oni znaju moje live-ove, ja znam njihove, mm-hmm. dođu od 100 ljudi, ja znam odakle su svi. Da. Ja sam se upoznao s ljudima, pratio, radio, radionica, oni znaju mene. Dok ovi dođu, naš, ta Instagram isto malo onako zamaskin, ima onaj famozni primjer, ljudi ne znaju, mi znamo tu ženu iz Toronta. Ženska koja imala 1.000.000 pratilaca, lansirala brand, znaš koliko imala prodaje, tipa 20 prodaja ukupno. Da, to znam. Ne znam baš konkretno za tu ženu, ali znam da se dešavaju takve stvari. I da, može da bude velika maska to da veliki broj pratilaca znači i konvertovanje. Znači za sponzorstva, se razumijemo. Za sponzorstva znači. Da, za sponzorstva znači, ali za radionice, za rad jedan na jedan, za programe, ne znači ništa. Upravo to što si ti rekao. Kad su meni, i to, dok sam imala 10.000 pratilaca, to su bili sve ljudi koji su, sa kojima sam se dobro poznavala i dobro povezala i koji me godinama prate. I kad je došao taj skok, to je korisno bilo, jer dolazim do mnogo više ljudi, dolazi moj glas i moja poruka, ali upravo to, konvertovanje ne dolazi momentalno. Za neke stvari da, ali za neke ozbiljnije stvari, ozbiljnije saradnje i ozbiljnije ulaženje u protokole, taj broj ne znači ništa, jer, kao što kažeš, treba tek da te upoznaju. Mm. I hoću da kažem da se ne pokolebaju ljudi iz ličnog razvoja koji imaju manji broj pratilaca da misle da su ispod ovih ljudi koji imaju veliki broj pratilaca, jer apsolutno ne znači da su manje vredni, da manje imaju šta da daju, imaju da daju
treba koliko god pratioca da imaju da prave vrhunski sadržaj i to će to dođe do ljudi koji su, do kojih je važno da dođe. Evo, ja ih pozivam sve da dođu kod mene u emisiju, a bez jebancije, čisto, ja volim da dajem platformu uslovno rečeno manjim profilima. Jer kada sam ja krenuo, ok, uvek sam imao te neke organizacione vještine, komunikacije, liderski, da stvarno sam okupio veliki broj, ja sam sa malim brojem pratica pravio konferencije sa ljudima koji su bili, bog te, pet klasa iznad mene, ako gledamo to u nekom smislu. I vrlo često volim, desilo mi se zapravo prije jedno mjesec, dva, mnoga sam live-a gostovanja odbio zbog ovog projekta koji u ovom trenutku, dok ti ja snimam, on je tek se snima, sad dok ljudi gledaju, to je već uveliko izašao taj projekat, ali odbio sam jer jednostavno naš imam neke prioritete, ali dešavalo mi se x putem ljudi napišu, pozove me na live i nevjerovatno je da ima ispod, znači ide lep, dobar dan, ja sam taj i taj, mama tamo, bavim se time i time, možda budete kod mene gost na live-u. I uvek ide rečenica slična, znam da nemam puno pratilaca, ali bilo bi mi značajno, nema kome sam rekao ne postoji osoba, znači, osim ako mi nije sela energetski, što mislim da je bilo svega par ljudi, ali sam rekao uvek da, jer mene to ne zanima, jer kad sam ja imao 1000-3000 pratilaca, meni su ljudi koji su imali 40-50 pratilaca dolazili na profil. Da. Čak mi se i desilo, moram ovo da kažem, kad mi je pao profil, pre toga sam govorio jedan live sa jednom damom, neću reći njeno ime, nije ni bitno, mislim nemam ništa loše njeno da se razumemo, vjerojatno devojka radi kvalitetno sadržaj, svašta nešto, s kojim sam govorio jedan live, radimo sa mojim starim profilom, kad je moj profil pao, sad ja sam kontaktirao mnogi ljude i kažem, jesam već im ugovorene neke stvari, rekao, takav stvar situacija se desila, vamo tamo, jel bi bilo okej, da bi osoba koja mi je već pristala na live, odjednom napisala poruku u fazonu kao, znaš, moram vidim prvo tvoj profil, da li to meni energetski odgovara, rekao, šta sad ti ne odgovara, kad imam 2000 odjednom ili 3000, znaš, ono sam dobio, jer mi je profil te krenuo iz početka, znaš, ono, pokrenuo sam ga čisto radi reda, da ne da će ovaj povratiti, a vamo ti je bilo okej, razumeš. I to mi, recimo, to mi je baš onako bilo jedno gorko iskustvo, znaš, malo ti ostane gora kukus, jer, kako se zove, baš onako bez veze, ja sam rekao, znaš šta, treba vidjeti tuđe profile, vidjeti čime se ljudi bave. I ja sam savršeno okej sa time, ali ne da mi daš neki dogovor, ali jednom vam, da tačno znaš zbog čega je razlog. Mi smo radili, ja sam ljak ljudima, kogoda je manji profil, dođite kod mene na platformu, evo, daćemo vam platformu, snimite slobodno, evo, snimit ćemo podcast, čuje za vas, pod uslovom da je to nešto zaista što smatram ja lično subjektivno kvalitetno. Ako ja možda to ne smatram, možda Duki smatra, možda Duki vidi nešto što ja ne vidim, on ima svoju emisiju, neko je njegovu emisiju. Isto je platforma u pitanju, znači naša platforma je velika, to je velika. I to želim da radim jer jednostavno znam koliko je teško na samom početku. Evo, čak i ovo sada, ljudi koji snimaju, ti snimali edukaciju za našu platformu. Mnogo ljudi snimilo, ja nikoga ne plaćam za ove stvari. Marija ovo radi bukvalno zato što eto, mi se znamo, moj prijatelj hoće da pomogne, izađe u susret. Ne samo na svi gosti su, snimaju besplatno, zato što žele, razumeju projekat, znaju viziju, žele pomognu, neki način doprinesu. Šta će misliti, sad će sutra biti kada mene tako neko pozove? Ista stvar. Da. To je to vraćanje konstantno. Ljudi ne su teče. Vrlo bitna stvar danas. Da. Ja obožavam da mi dođu ljudi koji su kvalitetni, koji imaju šta da kažu bez obzira. Najviše volim da mi dođu ti mali profili. Ne volim da kažem mali profili. Da mi dođu ljudi koji su tek pokrenuli profile. Jer ja to vidim potencijal. I vidim želju. I vidim moć da se raste, odnosno da ta jedna osoba svojim iskustvom može da promeni mnoge živote i da utiče na to da se mnoge porodice osjećaju bolje, da mnogi ljudi izađu iz nekih stanja koji nisu dobri za njih, pa da se tako lančano menja celo društvo. To je neka moja ideja i to je neka moja želja da i na taj način doprinesem. Mnoge žene koje se bave i ličnim razvojem i nutricionisti i koučevi su recimo prvi svoj live držale kod mene, to jest bile meni gosti na mom profilu i meni je to, ne znam, najdraže nekako da se na taj način povežemo i da doprinesem njihovom rastu. I njima naravno to znači, ali meni je onako baš drago. Ja znam, kad sam radio svoj univerzitet, ja sam rekao par ljudi, rekao, ljudi, vi ste svi ovdje koučevi, šta radite vi? To će rekao ko mene na live, ne se čuje za vas, meni je to okej. Okay. Rekao, morate Bog te da
pričaj, da se bolte, čujete. Se čujete, budi glasan malo, naš. Hajde, rekao, da vidimo, meni se javili žene, ljudi kažu, neke žene, uglavnom žene rade na sebi, jel tako, sad je situacija. Duša, to je pozitivna stvar. Moram reći ovo, sada skačem drugu temu, ali je, sa novim profilom je došao veliki broj muškaraca. Na starom profilu je bilo 91% žena, fazon, na samom početku 99,2. To nikad ne zaboraviti, znači ono neko... Pa to je zato što si, to je zato što si, su te žene promovisale da ti je pao profil i da... Ne, na starom profilu, na samom početku starog profila, to je bilo pred, sada već 3 godine. Ono sve, zato što sam bio gost na jednom podcastu kod jedne žene koja ima veliki following, veliku organizaciju, business organizaciju svoju, i onda su me sve žene samo zapratile. Pa je to tako, nastavio se trend, pa je onda kao ispod nekako bude 10% muškaraca, a sad na novu profilu imamo oko 27% muškaraca, čini mi se zadnje nešto sam video. Tako da, dobre, jer treba. Ne što ja tako, nego što treba. Treba da su više muškaraca radi na sebi, da vide neke drugačije alternativne stvari, razumeš. Ne one tipične balkanske zajebancije, znaš, ono, šibaj ženu, ne znam, radi ko konja, ono, ima i seks, ako može nekog samo se ono okreni, sad ja znam te gluposti, nego vidiš neke malo drugačije definicije, barem mi tako promovišemo kao platforma. I volim da dovodim muškarce koje smatram da su stvarno alfa muškarci, ali u rečima mog prijatelja Dukija i drugih divnih ljudi imaju tu žensku energiju, tako. Znači, ja to malo možete malo to drugačije ide. Kako? Idemo o dopamin i serotonin. na drugačiji način izražavanje. Ma da, u suštini važno je da budu i muškarci i žene prisutni iz razloga što ako žene nauče jedan način komunikacije i obraćanja prema sebi, prema svetu, ako muškarac to ne razume, onda dolazi do diskonekcije i razilaženja. A zapravo je cilj da se napravi neki sklad i da se... ne pomire dva polariteta, već da se ljudi jednostavno međusobno razumeju. Ne možemo žene bez muškaraca, ni muškarci bez žena. I prosto bi bilo čudno da se samo žene izdižu u nekom tom i duhovnom pogledu i u pogledu brige o sebi, a da muškarci ne rade na taj način. I još veća taj razdor da se stvara i nerazumevanje. Tako da je odlično što te prate sve više i više muškaraca. Ako nije previše lično pitanje, je li tvoj suprug radi na sebi? Kakva je situacija oko toga? Moj suprug ne radi na sebi u ovom pogledu, ali je vrlo visoko inteligentno pozicioniran, tako da mu nije ni potrebno. Tako da najveći broj coaching sesija imam sa njim i na vrlo suptilan način mi otvara vidike za koje nisam ni ja svesna i pomaže mi, razgovori s njim mi mnogo pomažu da sagledam neke svoje unutrašnje kvalitete kojih nisam bila svesna. Neverovatna mi je podrška za sve što radim i njegova energija, njegova percepcija sveta je možda mnogo drugačija od svih muškaraca koje poznajem zapravo. Tako da se odlično uklapamo u sve i mnogo mi je drago što me je ceo taj put životni doveo do njega i da mi baš on bude partner i suprug i otac moje dece. Znam par ljudi još koji ako imaju partnere koji nisu u tom klasičnom pogledu rada na sebi, ali ono, velika su podrška, što je super. Ja opet kažem, naše često pitanje je da li, ako ja radim na sebi, da li moj partner mora da radi se na sebi? Pa ne. I da i ne, ali zavisi kako gledaš. Zavisi koja ti je definicija rada na sebi. Ne, ono, znaš, mora sad kako ideš ti na edukaciju, šta ti ja znam, već mislim da je bolje pitanje da li ti on podrška. Tako je. I da li ti ona podrška. Ako te ne sabotira, možda sad jednostavno nije vrijeme za tu osobu da ide nekim putem kojim ti ideš, ali gledajući tvoj primjer, on će krenuti, ona će krenuti. I tu se sve može iskristalizati, pogotovo ako osoba je sada. Jedno je zajebano po meni ako osoba baš ode malo više par nivoa iznad da druga osoba je dalje ostala zagrabljena mjestu, tu može doći do rascepa i životnog stila i svašta nešto, to tako može biti zajebano. Jer recimo jedna moja veza je svojevremeno kad sam ja te kušao liče razvoje pukla, je delimično zbog toga. Dešava se mnogo često. Popriliču veliki procenat zbog toga. Da. Jer ona mi je čak i rekla, od kada si krenuo u ovo, ja sam počeo da mrzim sve te stvari kojima se ti baviš.
to je bila reč koje su potrebljene. Ja tada nisam razumio što sam mislila po tim, nije mi bilo jasno. Tek par godina kasnije sam shvatio na što je tačno mislila. Jer to nešto nije bilo njoj primamljivo. Bila je i mlada. Oba smo bili mlade, se razumemo. Ja ulazim u neki novi svijet, zakon privlačenja, misli pozitivne, misli obogati se, meditacija, ne znam, ciljevi, vamo, ono, ne znam, filozofija. Totalno drugačiji. Znači, filozofija, razumiješ, u tom smislu. Totalno drugačiji svijet. Da, to pričamo sad pre 10 godina naš, 11 godina. I tada što je moja partnerka, ono, fazonu, zamrzala sam isto trenutke, znaš, počela sam se odvajam od toga i naš odnos koji je svakako bio malo poljan i još više bio poljan zbog tih nekih stvari, znaš, to nije bio razlog u čemu smo mi razišli, ali je bio jedan poprilično veliki procenat tog razloga, znaš. Da, da, dešava se. Dešava se i u praksi i znam mnoge ljude, žene, koje ulaskom u taj svet i coaching i edukacije i rada na sebi zapravo se stvara razdor. Ne samo razdor u partnerskim odnosima momak-devojka, već upravo i u porodici kad je suprug i supruga u pitanju. I te kako se dešavaju te promjene, ali to je tog života pa sad. Ako mi se menjamo, zaljubimo se u jednu osobu, ako se ta osoba vremenom promeni i nije više ono u šta smo se mi zaljubili, onda može da dođe do tih promjena. Ali ja verujem da je sve i do čoveka i do toga šta očekuje i šta želi od svog života i koju osobu želi i na koji način u svom životu i šta želi s njom da stvara. Bilo bi definisati te vrednosti u početku, da vidimo u kom pravcu potencijalno idemo. Ja znam tada što je meni Aleksandra rekla na početku veze, kaže ti, ako ne biš išao u džim, bit će problema. Ja ono bukvalno razumijem, rekao, ma dobro, rekao, polako. Ali ne, ozbiljno, baš je, imali smo te neke definisane vrednosti, u smislu naš tipa kako gledamo život na vežbanje. To se gledamo život kroz vežbanje, kroz rad na sebi, kroz biznis. Sutra imati svoju decu, mnoge neke druge stvari, znači, znaš, ima tu mnogo što šta. I stvarno je jako lepo kada sa nekim možeš zajedno da rasteš. Ja bih volio da ljudi pronađu partnera sa kojim... Ja sam jedan od onih ljudi koji stvarno veruje jedno osoba za cijel život. Sa neke strane mislim da to stvarno lepo, ali opet ne smatram da je katastrofa ako tako i ne bude, znači nađeš partnera, nije bilo. Hvala ti, u tom trenutku si bila u pravom trenutku za mene. Naš 10-20-30 godina je veliki uspjeh biti s jednom osobom. Ogroman uspjeh. Ljudi to malo podcenjuju, naš katastrofiziraju zbog okoline socijalnih konstrukta. Ali ja duboko vjerujem da ima nešto čarobno kada sa osobom rasteš u određenom smjeru. Naš, i to je tako magično. Ja znam, mi putujemo svijetom, pa rastemo, pa ne nalazimo situacije, pa reagujemo drugačije, pa se ne slažemo, pa ono, nikad se nismo svađali, hvala Bogu, ali ono bude... Mislim, nevjerovatno, stvarno da kucam u drvo, ali tako kad vidim sad i pre 5 godina kad vidim, znaš koji je to razlog, ti si još možda i duže, ali je tako je magično. I onda vidiš tek rasteš, pa ono svjesno dogovor za dete, za biznis, za kompaniju. Ništa ovo nije tek tako, ovo je sve svjesno promišljeno pravo vrijeme, znaš, mnogo tu ima svega nečeg, ti neki stvari, ali to je ne bi bilo moguće. Ja uvijek kažem, kad sam radio radionicu u Beogradu u maju ove godine, na kraju sam rekao hvala vama svima, ali postoji jedno veliko hvala jednoj osobi bez koje ne bi bilo ni mene. I kada to kažem, to zaista mislim u kontekstu da kad ti imaš nekoga ko ti je non stop podrška, ko ti non stop govori ti to možeš, ja verujem u tebe i tako dalje, totalno drugačije tvoje samopouzdanje, tvoja želja. I zato kad ti kažeš, znaš, partner moj, pa okej, nije možda u ovom smislu, ali taj čovjek meni podrška. Tu je za mene, daje mi uvide. Apsolutno. To je ono što je bitno u stvari. A ovo da li će on čitati knjigu ili će slušati podcast, šta će, to je totalno nebitna stvar. Apsolutno. Isprati on sve. Voli da sluša podcaste, voli da bude upućen u sve što ja radim. Da zanima neurobiologija. Zanima ga na nekim njegovim nivoima, ali ne... Ono što je meni najvažnije jeste da znam da sa njim mogu da razgovaram o bilo čemu bez bilo kakvih zadrški. Iako sam osoba koja se jako teško otvarala i prema... jako dugo sam zapravo neke stvari držala u sebi što nikome nisam rekla.
I jedina sam sa njim dobila to poverenje da mogu njemu da i kažem i da mu prenesem i da saslušam šta ima da mi kaže na tu temu. I znajući ga, znajući kakva je osoba i znajući kakvu podršku mi daje, i znam da je transparentan, da će bez uvijanja da mi kaže i gde grešim i da mi da mi ponudi rešenje. On je matematički tip na neki način. Programerski matematički tip, i on će da mi kaže tačno gde mogu da se usmerim, mogu ja to da usvojim ili ne usvojim, ali će da mi da svoje mišljenje i da me usmeri, da mi bude podrška, da se uvek organizujemo i da se uvek dogovorimo. On sad čuva našu decu, ja sam došla u Beograd, on je sam s njima. Evo, za vikend sam radila ceo dan jednu humanitarnu organizaciju, u nedelju ujutru sam krenula na put, i eto, on je tri dana sa decom. Kad mi ljudi kažu, ti ideš, ko će da ti čuva decu? Moja deca imaju i oca, i moja deca su uvek sigurna sa njim, naša deca zapravo. I to je nešto što je najdivnije, da mi budemo porodica, tako smo i planirali, tako se i vodimo. Vodimo i njih kroz život i nas dvoje, da nam sve to bude skladno i uspešno, da idemo i u svojim karijerama i da njima budemo roditelji kakve zaslužuju. To je tako bitno, zato što ja često kažem, čoveče, zamisli da sam išao onim tipičnim putem, oženit ću se u 22. i 3. imat ću dete, mamo, tamo, a kako bi se zajebao. Kad setim se tako neko naš nivoa svijesti i partnera, tada je, gdje ti kao klinac, Bog te znaš, kom pravcu to može ići. Znači, ljudi moraju polako da ponekad prođu prođu godine, vidi potencijal, gdje, šta, kako, naš. I ta podrška partnera je ključna. Ja mislim, po meni, to je najveća životna odluka. Apsolutno. Najvažnija životna odluka jeste ko će ti biti partner. Ne čime se baviš, kuda ideš, što će radiš, već ko će ti bude tvoj partner. Mudro izaberite ko će bude vaš partner. Da. Jer zaista je veoma je zajebano da ljudi, sve nešto je fora. Dešava se to da ljudi vrlo često pronađu pravog partnera, ali opet se raziđu naš u nekom drugom smeru. Ali to je okej. Okay. Ne znači da ćeš naići nekog drugog partnera pravog za tebe u tom trenutku. Tako je. I samo, polako, bit će to sve okej. Ne treba nigde da se cimate, šta ti ja znam, već jednostavno, sačekaj, dajte malo vremena. Možda partner u ovom trenutku nije na tom putu, ali sačekaj malo, ajde vidimo kom će se to kretati. Sad ako prođe već 5 godina, ajde dalje tu možda, znaš, treba imati hrabrosti da možda se mentalno sklonimo to partnera, šta ti ja znam. Što je malo duboka tema. Duboka tema koja ponekad je razmišljam se, ljudi kažem, možda počne da pričam o njoj, na šta je. Baš me zanima šta možda je. Možda neko da počne. Na neurobiološkom nivou. Ne pričam na neurobiološkom, više pričam na iskustvenom nivou. Što je dobro iskustvo. Volim da svako ima to iskustvo. Mislim, ne znam kako ti radiš sa svojim partnerom, Aleksandar i ja svake godine imamo refleksiju da vidimo, okej, ajmo da uzmemo, ja sam rekao, ajde idemo godinu za godinom, da vidimo kuda smo išli, šta se dešava, koje su nam vrednosti, da li je na istim talasnim dužinama. Često, ljudi neće postavljati teška pitanja. Oceni našo odnosu 1 do 10. Ti kaže 7, okej, šta treba da bude 10? Da. E sad, ja ne moram postaviti pitanje, će ona sama reći, slušaj, 2 mjeseca nismo izašli nigde, posvećen si suviše biznisu, vola bi malo vamo tamo. Da. Evo, 2 mjeseca prošlo, dobro. To su mnogo važna pitanja i odlično je što si to spomenuo. Da, mnogo, mnogo, mnogo važna. Jer se mnogo često dešava da upravo to neizgovoreno pravi taj razdor posle kog se ljudi odvoje i svako ode na svoju stranu. A zapravo je trebalo možda samo jedna stvar da se promeni i da se radi na tome. Odnosno da se postavi to pravo pitanje, šta da uradim da bude 10? Šta da uradimo zajedno da bude 10? Imamo neformulisane u smislu, aj sad ćemo to da radimo, ali je to kroz vreme i uvek je on zapravo taj koji... ja imam tendenciju da se samo utišam kad mi nešto ne odgovara ili kad, i onda se povučem u svoje misli. To su neka zaostala
zaostale forme ponašanja iz prošlosti. I on je taj koji me vuče da onda uđemo u razgovor zapravo. I to kažem, on je taj koji potencira i razgovore i da se reše neke stvari ako treba da se reše. I uvek u svakom trenutku na mom licu pročita šta god da se dešava i kako god da se ja osjećam. Čak možda nekad i pre nego što ja postanem svesna to. Tako da, da, definitivno imamo mi te razine. Mi čitamo kod vas kad vi niste da. Baš, da. Čisto da znaš. Znaš, tako i ja znam, kad se povuče, rekao, gdje je zapravo? To, upravo to. Gdje je rekao zapravo? Daj, nemoj da se zajebamo, molim. Kaži gdje je zapelo da vidimo. Upravo. Da. Tako da je to više njegova zasluga, ali govorimo o tim stvarima i mnogo su bitne. Kaži mi, jel on ima tendenciju da sprema hranu ili si ti baš zadužena za to? Pošto ti izbacaš milion recepata svojih i svašta. Spremamo nešto. Zajedno. Sprema on, spremam ja. On me je naučio da spremam savršeni omlet. Baš sam se žezali. Šta je savršeni omlet? Da bude... Dobro si izmute jaja. Ne, da bude onako mekan i rupičast i sočan. Da, jasno. To je, to me naučio još na početku veze. I sad skoro je baš bila situacija, pita on decu, jel vi volite više da vam mama sprema jaja ili tata? I oni kažu, mama. Mnogo smo se smijeli. On kaže, dobro, učenik je nadmašio učitelja, nije to loše. Tako da, da. Spremamo zajedno. Sprema je on jako lepo kuva i jako lepo sprema. Tako da smo tu zajedno u svemu tome. Mm. I svekrva nam pomaže s vremena na vreme. Nemoj svekrvu da ne pokvareš, molim te. Mora. Ona mi je on prva pomoć za sve i od početka i kad su došle deca i pre toga i velika podrška i meni i njemu i svekar i svekrva, tako da su divni ljudi. Mislim, su tako svima svekar i svekrva divni ljudi. Ne znam, ja imam svoje. Kam ide sa svekrvom si na nož? ona mi je divna i velika pomoć i velika podrška, bukvalno ono, kao da mi je majka, tako da ono, neverovatno lep odnos. Lepo je i odgajala svog sina, a lepo se ophodi i prema meni, tako da i prema deci. Deci je omiljena ličnost u životu, tako da je ona baš, baš dobra žena. Znači što si rekla tu reč, lepo odgajala svoga sina. Ovih dana nas smo imali par muškaraca s kojima smo pričali o tome odgajanju muškaraca. Generalno, da odgojiš pravo muškarca kako da se ophodi generalno prema životu, prema karijeri, prema ženi, prema ljudima, prema deci i tako dalje. Isto jedna od onih bitnijih tema današnjeg vremena koja je potrebna da ima. I meni je super da to čujem jer generalno sada, dobro, ja sam zezo, zapravo se nisam zezo, zaista jeste činjenica da na našim prostorima stvarno retko kada ćeš čuti da, ne znam, funkcioniše par sa roditeljima svog partnera i šta ti ja znam. Tako da je to naš baš onako lepo čuti po meni. I mislim da je, ne da je važno, nego to su ti ono, to je, mislim, ok, tvoj partner i tvoje djeca su tvoja porodica. Apsolutno. Svi ostali su produžena porodica. Znači, oni su najvažniji, pa tek ovi drugi. To sam rekao mojima, rekao, ljudi, Aleksandra je moja porodica, dijete ko dolazi, vi ste svi moja sada produžena porodica. Tako je. Mali ode, i on postaje produžena porodica, ili mala, koliko god ih budemo imali. Kad odu, na kraju ko ostaje? Da. Ti partner. Tako je. I opet se vraćamo malo pre, najvažnija životna odluka je izabereš partnera. Apsolutno, da. Kad smo kod vaspitanja, ono što je meni važno kad je vaspitanje muške dece u pitanju, jeste upravo to da se vodi računa, odnosno da se usmerava, da se poštuje kuća, žena i porodica, da se poštuju svi članovi podjednako i da se na taj način ne stvara ona razlika koji su muški, koji su ženski poslovi, ko se uvažava, ko se ne uvažava, ko može da da predlog, ko ne može da da predlog, što je bilo u ranijim generacijama. I da se usmerava da izražava i svoje osjećanja
i da izražava i svoje mišljenje, da ne bude ono stameno. Muškarac je taj koji ćuti, vuče fizički više i ne pokazuje ni svoje suze, ne pokazuje ni svoje emocije. I tome teži mi kad vaspitavam i svoje dete, svog sina, iako je on još uvek mali, opet vodimo računa o tim stvarima, da ne bude i ćerku i sina zapravo, da ne bude ti si dečak, nemoj da plačeš, ili njoj, devojčici, ružna si kad plačeš, ili tako neke stvari. Baš vodimo računa o tome da njihove emocije budu uvažene koje god da su. I da i oni grade poštovanje jedno prema drugom, baš je lepo što su brat i sestra i što su sebi jedno drugome velika podrška, još tako mali, kad vide naše odnose odraslih i kako se mi ophodimo jedni prema drugima. Zjebaj se, na početku trebali smo odmah dođemo u ove teme. Da. Vidim da odmah smo u ove teme rekao, mogli smo odmah to ući na početku, zajebak se, a dobro, možda ćemo drugi put ući još. Imamo prilike. Tek smo počeli polako, ima mnogo što šta. Kaži mi, sad u ovom trenutku ti dalje si fokusirana uglavnom samo na, samo na ishranu, vezano da ženama pomažeš, ne samo za Hashimoto, već generalno za zdravi način života, ili si ušla još neke druge stvari? Ono što sam pokrenula jeste baš ono o čemu smo pričali u sredini negde podcasta, jeste ta podrška terapeutima, trenerima i NLP coachevima i nutricionistama da se bolje izraze na Instagramu, da se bolje predstave, jer negde je... Znači, samo na Instagramu ili generalno na društvenim mrežama? Prvenstveno na Instagramu, ali i pisanje za, generalno pisanje na način i pričanje na način da ih ljudi bolje razumeju, odnosno da ih bolje, da bolje razumeju njihovu misiju, da bolje razumeju njih kao terapeute, da steknu poverenje u njih, da ne ponavljaju isprazne fraze koje se ponavljaju godinama na mrežama, već da daju taj svoj autentičan glas, da kroz svoje primere privole ljude da im veruju, ne da ih lažu, već stvarno da se izraze, da se opuste, da se izraze na taj način da klijenti požele da rade sa njima. To mi je negde ta misija, jer mi se iz tog razloga i javljaju mnoge žene već godinu, dve unazad. I onda sam tu prepoznala prostor da prosto mogu njima da pomognem, da im prenesem svoje iskustva i znanje iz te oblasti i način na koji ja radim i da se oslobode, da izađu malo iz tih okvira definicija, već da uđu u okvire odnosa sa publikom. To radiš kroz neke programe ili jedan, kako ide to? Za sada postoji opcija jedan na jedan kroz konsultacije, generalno poboljšavanje, predlozi za poboljšavanje Instagram profila i unapređenje, i onda teme koje mogu da se obrađuju u odnosu na njihova interesovanja i pravac u kome se kreću. A trenutno je toku, to jest sada kad se ovo bude emitovalo, verovatno ćemo da završimo. Možda će biti u toku, možda i neće. Dok snimamo je u toku i program koji radim sa mojom prijateljicom Majom Markov. Ona je coach i NLP trener. Ona radi iz svoje pozicije, ja iz svoje, i upravo radimo sa ženama koje su takođe coachevi i NLP treneri. Obrađujemo iste ove teme koje sam ti malo pre navela da radim i ja jedan na jedan. I to će da bude jedna fenomenalna priča, jer mi je, i već jeste, jer mi je cilj da pokažem da može drugačije. Da ne mora to marketinško predstavljanje na Instagramu da bude prepričavanje i da bude stavi ovaj naslov, završi sa ovom rečenicom, stavi to u sredini i kao to ti je boom, viralan reels ili viralna objava. I to je važno da bude, da se desi, ako se desi, ali je mnogo važnija ta suština i to stvaranje konekcije sa publikom. I hoću da, cilj mi je zapravo da
način na koji radim bude takav da žene i muškarci koji god da se bave radom na sebi da kažu ja hoću baš tako da se predstavim kao što sa tom energijom koju ona ima, sa tom namerom koju ona ima, sa tog nekog aspekta. Ne samo daj da prodam, nego da tu ljudi osete, da publika oseti suštinu, nameru, energiju koju nosi taj terapeut u sebi. Da osete taj žar sa kojim je taj terapeut postao terapeut, razlog zbog čega je došao tu da pomogne drugim ljudima. Jer ostati u senci danas u 21. veku i oslanjati se na to da će neko samo radi, samo na osnovu preporuke da dođe kod tebe je trošenje velikog potencijala. A mislim da je svakome sada potreban neki mentor na neki način, sad mislim iz različitih oblasti pa kome šta je potrebno, ali važno je da se istaknu oni koji vrede, da budu glasni. Vrlo bitna stvar u tom procesu je da ljudi shvate, ja mislim da kogod na početku jeste, da treba neko vremena proći dok se oni ne istaknu. Tako je. Znaš, mislim, znaš, ja izbacujem post, niko ne vidi polako, ima ti izbaciš postova i postova dok ne dođe, tako osim je. Ako se zaista ne potrefi zvezditi se, ne poklope, što je vrlo moguće se desi da jednom postaneš i viralan, dodeš u neke stvari, ali ovaj, generalno malo strpljenje, sve će to kvalitet uvijek isprema na videlo. Apsolutno. Znaš, jedna stvar koja neće nikad izaći iz mode, čak i u vrnutom svetu u kome se nalazimo, jeste istina i autentičnost. Mm-hmm. Ako si autentično i iskren, onako imaš tu neku svoju istinu, pre ili kasnije tvoj glas će se čuti. Apsolutno. Ako želiš da se čuješ, ako ne želiš da se čuješ, to je druga stvar. Tako je. U suštini, to tek kretanje i biti tek na početku, ja uvek kažem mojim ženama, ti jesi na početku na mrežama, ali ti nisi na početku u svom iskustvu, mm-hmm. znanju koje imaš, u iskustvu sa klijentima. Tu su tvoji koreni i ti si majstor svog zanata, samo je potrebno da to preneseš i da imaš strpljenje da se to pokrene. Ono što mogu da kažem sad i trenutno iz svog iskustva, ja sam osetila blagu nelagodu kad sam pokretala taj svoj novi biznis. Iz razloga što su me ljudi viđali do sada u jednom totalno drugačijem svetlu. Sada počinjem da pričam o nekim novim stvarima, ali ja nisam početnik u tome. Ja to radim već 5 godina unazad i ja sam taj zanat ispekla i imam mnogo iskustva koje želim da prenesem. Dakle, ako sebe posmatram iz pozicije početnika, onda će moje samopouzdanje da bude niže mnogo, moja energija niža, to se oseti i na video, to se oseti i u postovima. Ali ako ja sebe gledam kao majstora svog zanata koji to radi godinama, moje samopouzdanje će da raste i to će da se vidi na tom videu i u toj objavi koju stavljam. I to se i vidi. Ja sada u ovom trenutku na toj novoj mojoj stranici Instagram koju sam pokrenula pre manje od mjesec dana imam 100 pratioca. A meni je DM puni sa tih 100 pratioca. Meni se ljudi obraćaju, ja imam svoje klijentkinje na svom programu, ja dajem te besplatne savete i sadržaje kroz DM, kroz glasovne poruke. Ljudi me već pitaju kad će radionice neki iz tih nekih delova tehničkih koji su im potrebne. Dakle, postoje ljudi s druge strane kojima si potreban čak i ako je tvoj profil na početku. Ili ti kad je pao profil pa kad si krenuo iz početka, ti nisi početnik. Ne. Dobro, to je već druga stvar. Drugačije je malo, ja mislim, lakše kad si malo već izgrađeno ime, pa to malo drugačije ide. Ali generalno ne, nisi početnik svakako i moj iskren savjet je polako. Mm-hmm. Biće sve okej. Okay. Mislim, ono, tako je. Ima vremena za sve. Maki, hvala što si bila moj gost. Hvala ti što si me pozvao. bilo mi je zadovoljstvo. Pa meni je bilo zadovoljstvo. Malo sam i ja htio da malo popričam o nekim stvarima o kojima inače ne pričaš ti na profilu, mada sada znamo da pričam o nekim drugim stvarima na novom profilu. Da. Tako da, baš mi je onako bilo super i kažem ti, mogli smo ući neku drugu temu, to ćemo drugi put ostavimo. Očigledno da ima materijala. Ima materijala, tako da ništa. Dragi ljudi, Marija zaprima sa 2 profila, Ples sa Hashimotom i drugi je Marija Pešić.story. Tako je, marijapešić.story. Zapratite ako niste zapratili, sasvim pogledam imate više, za više stvari da je pitate, ne samo za iskreno i tako dalje. Tako da, još jednom, hvala što je bila moj gost, nam ste uživali, podelite ovo s nekim kome je potrebno čuje, a mi se vidimo u nekom sljedećem epizodi. Ćao!